postoje. Ipak postoje znači oni koji... Drago mi je što si priznala, vratit ćemo se i na tu temu, ali da li misliš da je to u pitanju taj balkanski temperament, da ne mogu da prihvate da je žena nešto više vrednije od njih ili nešto drugo? Ima toga, ali sad ću opet da budem direktna. I opet malo da diramo muškarce, znaš, oni su divni, super su, ali moram da ih kritikujem, zato što su Balkanci do pre par godina važili za muškarce koji su onako, znaš, snažni, jaki, udaraju rukom od sto i tako te stvari. E, u posljednje vreme to se sve, znaš, izmenilo, muškarci su počeli da nose i neke rozikaste boje, pa neki da se šminkaju, a pazi, nisu geji, nego, znači, idu solarijom, rade nokte, pedikir, manikir i tako dalje, i počeli su onako da budu, znaš, malo finiji. Tako da mislim da se u tom pogledu menjaju, ali sad ću da im poručim svima, nemojte više, nemojte dalje. Ipak, muškarac je muškarac, onaj street, pa muškarac je muškarac, a ono drugo zna se kako je šta. Kada si rekla da su nekada muškarci bili da vole rukama stoje, to Neša i srđu se samo pogledali. Ne, nemojte samo pogrešno da me razumete. Mislim, ja da oni u današnjem veku i današnjem veku treba... Ne treba, ne, ne. Genijalni Duško Radović je rekao, nekad su žene bile neravnopravne sa pravim muškarcima, danas su ravnopravne s nikakvim. Ovo nećemo komentarisati, ovaj put posle emisije ćemo. Ali, evo, Nešo, jel ti misliš da se muškarci... Jel bi mogo da podneseš da je žena, recimo, uspešnija od tebe? Pa ne znam, nisam o tome razmišljao više. Ja pokušavam da razmišljam sad baš u ovom kratkom vremenu kad se započela tu temu, ali mislim da će se većina muškaraca, ovako iskreno rečeno, Balkanaca naših ovde, većina njih će se uplašiti takve devojke, ne možda iz tog razloga što je ona uspešnija, nego iz neke sumnje u sebe koliko će biti sposoban da je zadrži za sebe, da jednostavno... da ne isproverava tu sigurnost u sebe jednostavno onako. Da li je dovoljno ravnopravan, da li je dovoljno privlačan, da će ona ostati... I onda pobegne glavom bez obzira. Mislim da je to, a što je Nela rekla malo pre da su se muškarci promenili, mislim da je to isto važi za devojke današnje. A jeste, da. Ja se slažem s tim, da. Možda se još nije desilo to, ali mislim da kao da je u toku neka switch varijanta, znači da muškarci i devojke menjaju uopšte ponašanje i uloge u svemu tome, ko tu koga treba da osvoji ili šta ja znam. Mislim da su devojke postale mnogo hrabrije i nekako i vrednije u celoj toj priči, da sve počinje od devojaka nekako. U poslednje vreme nisam baš trebao puno momaka koji se mogu pohvaliti baš da su sad oni izabrali, bacili oko neku devojku i sad nekim svojim umećem, mislim ima, ali uglavnom devojke startuju. Evo to se dešava tu gde ja radim, velike tako i vidim. Da, jesno. Ja ću tako da sad vidovnjak malo da prognoziram situaciju. Ja sam rekla da će za jedno 20-30 godina, kod nas ovde u Srbiji, a preko možda i pre, da će žene biti u stvari iznad muškaraca, isto onako kao što su recimo pre bili muškarci iznad žena. Zato što prosto mnoge žene mi zameraju na tome i muškarci, ali prosto idemo ka tom vremenu gde će muškarci, izvinjavam se, znači ne mislim ništa lično, ali gde će muškarci biti praktično manje potrebni u svakom smislu. Tako da, ono, kažem, ne sada, ali za nekih možda 20-30 godina. Ti izgleda nisi gledala onaj film sa Schwarzeneggerom i sa Danny DeVitom, kad je ono sto truda. A vidiš kako se znala, nešto mi se vidiš kako se znala. Zbog tamo viženja se muškarci okreću jedan drugom u današnje, nema što kaže. Kada Schwarzenegger rekao kao koža mi je tako meka. Nekad je za ljubav bilo potrebno dvoje, sad mogu i dvojica, takav su vremena duša. Da, je li to znači da po tvojoj prognozi će žene biti te koje će udariti šakom o sto? Da, znaš kako sad postoje razne varijante, kao žene su važile za bića koja donose na svet novi život, je li tako? Tako da, a za to su nam opet bili potrebni muškarci, međutim danas manje više. Da su više niste potrebni. Ja mislim da su dođe potrebni. Ali evo da se ispravim, ipak ste u nekim stvarima nezamenjeni. U kojim? U mnogim stvarima. Postoje neke stvari koje neću sam da pričam. Ne može nikad da vidi da usisa kao muškarac. Jel' ta? Usisivač je nešto što je... A tek da skuva. Ne bi verovala Nela koliko su muškarci nekad čak bolji kuvari od žena. Jesu, to znam, da. To sam sad htjela da kažem.
Ja ne znam ništa da kažem. Srđan, jel kuvaš ti? Da, sendvič. Jel ti to ostalo sa Filipina ili? Tamo su imali samo pirinač i onda su se otimali tamo. Kao, ja sam kuvar, koji si ti kuvar, bacio si pirinač u onu šerpicu i držao si ga na vodi. Jel bi sad mogao kada bi se našao u nekoj pustinji, šumi, džungli. Inače se redovno nalazim u šumi, pustinji. Bar jednom nedeljom ja hodim u pustinju neko. Jel bi mogao da preživiš? Pa ne znam, zavisi. Ako bi imao pirinač i kokos, jel? Ako bi imao pirinač i C-market na drugom kraju mjesta. Mogao. To svi priče, tamo su se svi pale se, kao mi bi ladno mogli sad da preživimo, bato moj. Ne bi preživao nigde, prvo vode, vodu smo naravno dobijali, prvo bez vode ne može da se živi. Ima milion stvari, ima, to je ipak reality show. Jeste težak, jeste do kraja ekstreman, ali mislim da kad bi se našao u pravoj takvoj situaciji, prvo bi se oplakao jedno 10 dana, onda bi najvjerojatnije umro. Od dehidracije. Ali stvarno realno je tako. A reci mi, kada si se vratio kući iz takmičenja, šta je prvo što si uradio? Pojeo pirinač. Prvo što sam uradio? Pojeo pirinač, čisto sam. Nemam pojma, prvo što sam uradio sam poljubio vrata, pošto me niko nije dočekao kući. Svi pravili se svog sa ovi. Su pravili kao dočekuju nas na aerodromu i onda idu da snime reakciju porodice. I sad svima histerija, suze, plaka. Ja došao, uvote se zapravo, nema nikakve reakcije. Nisu te očekivali? Ispred zgrade, da, jednako vreme, komšije se smejale. Došao Srđan, posle 2 meseca nema nikakve. Zato što je to bilo kao iznenađenje da se mi vraćamo. Da, da, da. To je prvo što sam uradio. Evo ovako, što vas je, evo nalaz tebe, što te nije zaobišlo u životu, a trudila si se da te zaobiđe? Nisu me zaobišle nikada greške nekih drugih ljudi od kojih je recimo zavisilo nešto moje. Konkretno recimo moj posao ili u ljubavi ili eto prijateljstvo i tako. Znači postoje neke stvari, ne znam sad da ću ti konkretno odgovoriti na pitanje, ja sam sad prebacila na to što sam počela da pričam, koje ne zavise ni od koga, prosto splet nekih okolnosti, tako da me to nikada nije zaobišlo da neko drugi nešto uradi ili ne uradi što je trebalo, a onda ja ispaštam zbog toga jer ja kao, znaš, sad kao naprimjer ti vodiš emisiju, ja se ne pojavim i ti si kriva ili tako neke stvari. Da, da. Tako da to ne. I neke prateće stvari u životu, ljubav mi nije zaobišla. Nije te zaobišla? Ne. Evo da te pitam, šta te je zaobišla u životu? Promašena ljubav, tračevi, kocka ili minus na tekućem računu? Šta me je zaobišla? Zaobišla. Kocka. Kocka. Definitivno, da. A minus ti nije stran? Koje ženi je minus na tekućem računu? Pa nekako uspijem, znaš, da, pošto sam jako mlada počela da radim, pa sam onda volila da naučim kako da funkcionišem sa novcem i kako pravilno i pametno da ga raspoređujem, tako da sam ono uspevala da, što se toga tiče. Ali kocka, ne, nikada to ne pravi. Jesi kupoholičarka? Pa kao što sam rekla, eto, morala sam da naučim da lepo raspoređujem novac koji sam sama zarađivala. Tako da, ali volim, znaš, najbolji lek za sve probleme, za depresiju i sve jeste shopping u stvari, kod nas par žena, mislim kod mene. Naravno. Tako da volim da kupujem neke stvari. Cipele, Nešo, što je tebe zaobišlo od ova 4? Znači, promašena ljubav, tračevi, kocka, minus na tekućem računu. Što te je zaobišlo? Promašena ljubav je bilo. Znači, to te nije zaobišlo? Kocka nikad nisam bio, nikad ne privlačio. Uh-huh. Baš sam ono, hiruški od toga oslobođen. Minusa na računu, pa šta ja znam, desi se nekad, kao i svakom čovjeku, da zafali nešto novca, ali u principu, hvala dragom Bogu, uvijek sam mogao da, uvijek je bilo dovoljno posla da se pokrijete neke osnovne stvari. I mislim da je sadašnje vreme tako da ne može da se sad, ne znam, nija baš, ne znam koliko zaradi, ali da se za neke najosnovne stvari može. A tračevi? Tračevi su nemoguće za zaobići, to pretpostavljam u našem poslu i uopšte u Srbiji i bližoj nekoj okolini, pogotovo ako je čovjek malo uspešniji, ako se ističe na bilo koji način, onda postaje meta nekih raznoraznih priča, istinitih, neistinitih i onda naša sklonost naših ljudi da preuveličavaju neke stvari i šta ja znam. Jel misliš da... Učeš roze majicu i onda si gej. Jel ovo je na tvoj račun? Oblačio se roze majicu. Bilo je, naravno da je bilo, pa to je kolekcija naša bolja. Koji su nam najprodavaniji listovi?